Dobrodošli, ovo je kanal Glas javnosti, a ovo je emisija Glas života. Ukoliko do sada nas niste zapratili, učinite to što pre zbog toga što na našem kanalu možete pratiti pregrš dobrih i edukativnih i svakojakih sadržaja koji su nam danas potrebni u današnje vreme. Kada govorimo o životu, glas života nam je veoma potreban u nekim trenucima, ali i mi ga trebamo pronaći, dakle u nekim bezizlaznim stanjima, u nekim možda situacijama koje nismo želeli i sve u svemu, dakle u našem životu. Mogu da kažem za mog današnjeg gosta da je glas života uvek pratio i da ima posebne glasove života, odnosno dakle posebne puteve kojima je išao, a on će nam potvrditi ili ne ovu konstataciju. Danas sa mnom Marko Bulat. Dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si, Marko? Pa dobro, nekog ti je malo pre samo malo umorno, ali ono zdravo. Ne od lenjosti, nego od aktivnosti. I voliš kad te pitaju ljudi kako si? Pa, dešava se, ne, kad ja neko pitan kako si, on ti odgovara, evo ništa, brate. Mm-hmm. I sad sam ga pitao šta ima novo. Mm-hmm. Tako da mislim da su to više ona neka kliše pitanja, ono iz rukava. Gde si, brate, šta ima, on kaže, evo dobro. Mm-hmm. I ne slušaju ljudi, po automatizmu pitaju, po automatizmu ljudi odgovaraju. Da. Postoje retki ljudi koje stvarno zanima kako sam. Mm-hmm. Ti ima ovaj... jedna čak i pesma moja koja sam ja napisao davno, kako sam se zove. Uh-huh. Kako si sam sa sobom, jel? Ne, kako sam, uh-huh. Uh-huh. Kako sam. U dubini duše samo boli suze, niko ne zna šta mi duša krije. U srcu mi pakao, eh, kako bi zaplokao, ali oko neće ni suze da lije. Uh-huh. Kako sam, to ne zna niko ljudi koje znam. Osmeh na licu kaže, dobro sam, a u stvari propada. Uh-huh. Znači, to kako si je individualno, a to kako ću se pokazati nekome, kako ti je, wow, nešto u životu, a vamo si u depresiju, anksioznostima, na tabletama, da. Ko zna o čemu će, u tom fake životu, da. I realnost, jedan tvrdi život, koji lomi zube, kiču, lomi te sa svih strana, iako se ne prilagodi životu ili ne nađeš model borbe, ti malo pre kažeš, nikada nešto nije po vašem, pa uglavnom nikad nije po našem. Mm-hmm. Mm-hmm. Samo se treba adaptirati i boriti, tražiti izlaz. Koliko su tebi teško padali ti lomovi u životu, odnosno na koje načine si pronalazio izlaze? Pa ne tražiš izlaz, ili tražiš ili ga ne tražiš. I kad misliš da nema izlaza, izlaz dođe sam. Mm-hmm. Bio on pozitivan po tebi ili negativan. Mm-hmm. Nema tu mnogo mudrosti, prepustiš se Bogu i to je to, on zna zašto je to tako, a ti hoćeš drugačije, pa... Ne može to baš kako ti hoćeš. Da. I postoji sigurno dublji smisao zašto ti se nešto u životu dešava. Da, da. Mm. E sad, ti si verujući čovek i kada se dešavaju neke loše stvari negde, ili kažeš, Bože, zašto mi ovo šalješ? Ne, nego daj još. Daj još loših stvari. Samo trpaj. Mm. Šta to znači? Pa to znači da se podvizavaš. Mm-hmm. Kao teretana, ćeš lepo da izgledaš. Pa sigurno ne treneš sa praznom šipkom. Da, da. Evo, daj još, stani za mene da provam da mogu da dinem. Daj još 2,5 kila, pa guraš. Uh-huh. To je koji teret. Uh-huh. Daj. Samo daj da izdržim. Da. A Bog uvek da ono koliko bi trebali da izdržimo. Uh-huh. Ali bez roptanja. Uh-huh. Ako ropćeš, nemaš nagradu za to. Što znači roptati? Pa ono, znaš, da u bradu... Mm-hmm. Pričaš, kukaš, znaš, nego ono, slava Bogu, kažeš i samo udri. Da. Jesi tako razmišljao ranije ili tek kada si postao verujući čovjek? Ne znam, pa ja od 17. godine verujem u Boga, ja nisam postao član partije, ono, kao sad sam partija taj etapa, pričam drugačije. Da. Odluk, jedino što je teologija malo i nivoi duhovnosti su mnogo veliki. Što bi rekli, i nebo ima 7 nivoa. Uh-huh. Zavisi ko će od stepena svog podvizavanja ili mučeništva ili ne znam ja čega, ući u te obitelji, oni koji su bili neviđeni, ili tako što bi ja rekao, svetitelji, oni idu bliže nebu, da. Bliže. Bliže prestolu Božijima, oni koji su eto se provukli, ko ja ako se provučem, mi smo tamo negde na periferiji. Tvorca, ali bitno je da si tu.
da nisi pao dole. Da. Kako, na koji način si razmišljao kad si bio klinac i o čemu si sanjao? Pa evo, želeo sam da pravim stripove. Crto si kao klinac? Da, da. Da pravim stripove ili da radim nad specijalnim efektima filmova. Da pravim one makete, kao kad pada voz. Da izgleda kao pravi, u stvari je maketa i tako. Modelarstvo to. Da, da, da. Eto, to mi je bila želja. A kako otkrivaš pevanje? Pa ono je tu uvek prisutno. Majka je ono, svirala harmoniku i pevušila. Pevanje je uvek bilo tu pevušenje. A slikanje je od uvek. Od uvek, od uvek. U svim sveskama sam crtao, slikao. Srpski matematika. Pravim ovaj crtani film, onako, znaš, ono, ta-ta-ta-ta, kako trči preko kocke, skače. Ako znaš na šta mislim. Kad je ovako sveska, ti nacrtaš prvi pokret, pa drugi, svaki list je drugi pokret. I ovako brzo kad puštaš listo i ti vidiš kako trči čiča gliša, pa preskače kocku. Da, da, da. Mogu si crtane filmove da praviš. Pa ne moš mnogo da crtaš, da. Ovo je na brzinu. Da, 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 da. A na Likovnoj akademiji si pokušao da se upišeš? Jesam, posle srednje škole, da. I kako si se osjećao kada si odbijen bio? To, razočarano što mi je to želja, ali opet realno. Ja sam ipak, nisam išao u dizajn, nego sam i saobraćenu škole pokušao da upišem, da nisam imao nijedan predmet približno sličan sa jednom likovnom. Ali išao sam, spremao sam se na dva mesta za akademiju, ali opet nije bilo dovoljno. I problem je bio taj moj temperament, koji sad sa 50 godina pa je temperament, a zamisli sa 19 godina kakav je moj temperament bio. Reakcija na pola jedana, kada je na jedana, znači to je momentalna reakcija ili na pola jedana. Pa znaš, na primjer, sećam se, slikamo akt 3 dana. Pa ja za 3 dana ću nacrtati 10 aktova. Ja sam prvi dan nacrtao akt. I šta je rekao profesor? Pa ne, ništa, oni ćute, šta njih briga, ti si došto na konkurenciju, da se konkurišiš. A ovi uzimaju mere, onaj geod mere, pa oni određuju da je lakat. E, posle, znaš, vidim da su oni u pravu, a tada iz mog ugla kam gleda ovaj majke ti šta ovi crtaju. Ali da postaviš gde je rame, gde je ruka ta, gde je uglovi, uglovi, postavka, crtkaju, crtkaju, pipkaju, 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 pipkaju. Ja nacrtaju već gotovo, ja drugi da mogu drugi rad da radim, ono, znaš. Koliko je taj moj temperament bio. I onda oni kada su postavili, jer ti ako znaš da crtaš, ja ću oko da nacrtam, pa ću ga nacrtati, ali da li je oko na tom mestu gde treba da vode? Razumiješ? Postavka linije, ugao, da li si ovako stojiš, gde ti je lakat, kako ruka stoji, sve to ide u, da kažem, nekim linijicama i kvadratićima ovako. I tek onda pojačane linije i ide u crtanje. Je li te crtanje smirivalo, je li te smiruje danas? Uvek, uvek, uvek. To je neka posebna nirvana. Ja sam rekao da neko mogu idem umjesto mene na posao da zarađuje pare, da ja crtam i slikam po cijelu dan. Kad bi to mogao, ne mora da ide peva, nek radi šta god, da mene izdržava neko ko umetnik. Ali ima neki budžet za umetnike da konkurišem, da mi plaću ja da slikam, da crtam, da slikam ikone, da crtkam po cijelu dan. Da. To bi mi bilo... Jesi 90. godina slikao takođe, je li to bio neki izlaz od onoga svega što nam se dešavalo? Pa ne, ja sam crtao uvek i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi. Nije mi to bio izlaz, to je ljubav, ne može ljubav ti bude izlaz. I muzika je ljubav, isto tako. Samo uzmem, radim to što volim. Da li će da neki plodovi, što se kaže, padnu tu, o tome ne razmišljaš. Da. Ti ako krećeš na posao već razmišljajući koliko će para zaraditi, ti već to ne radiš iz ljubav. To je neka računica, preračun, taš, ti prodeš već sebe. A ja sebe nikad nisam predavao. Ja sam samo radio to što volim. I trudio se da to bude najbolje što mogu uvek. To me naučio život i umetnost. Kad god radiš, ako nešto slikaš, pevaš, radiš aranžman, pišeš pesmu, u tom trenutku života uradi najbolje što možeš. Za 10 godina ćeš ti možda napredovati. Pa ćeš reći, da mi je sad da mogu, sad bi uradio ovako. Ali si pred sobom čist, jer u onom trenutku je to bio tvoj stvarno maksimum. Da. A ne ono, ma dobro, ko kada sad brišeš prašinu sa stola, ma dobro. Da, da, da. A ono, ne da nije dobro, vidiš sam da nije dobro, ali lažeš sebe kako, ma super, evo, stižu gosti, kao ćete kako.
Nego radi kako treba. Da, da. Kažeš, uvek sam bio svoj, nisam nikome pripadao. Je li bilo političkih poziva za stranke da se učlaniš i da... Nije, ja znam, koristim ljudima. Ne, svakako verujem da ne bi ušao, ali vole oni poznate ličnosti da uvuku u svoje redove. Pa ne znam. Ja bi možda volio u ovim godinama da radim samo tamo gde političari organizuju dešavanja. A to su Vršački vinograd i berba, to je Smederevske jeseni ili te aktivnosti, onda organizuje to, jel tako, opština ili grad i onda tu je neki budžet i onda ti uzmeš pare i onda ja ovde glumim zvezdu. Ja sam zaradio mnogo pare i onda ne idem u kafanu, to više nije moj nivo, znaš. To nije to, ja sam napredao. Kako se osjećaš dok pevaš? Najlepše. Izbacujem iz sebe pozitivnu i negativnu energiju. Prenosim na ljude raspoloženje, uglavnom pozitivno. Da. A kako nedaće prevazilaziš, odnosno, rekao si veruješ i tu je Bog da nas čuva i da nas iskušava, ali bilo je puno uspona i padova i bilo je situacija u kojima su nekako ljudi čitali svašta o tebi, mislili svašta, a opet voleli tvoju muziku. Pa moj krst. Moj krst. Ali opet svojih pitanja, šta je istina? Da. Si se trudio da objasniš ljudima? Ne. Nema tu, neka shvate ili ne shvate. Ispričao sam jedan tako bio vic koji je otprilike treba inteligentnim ljudima da objasni okolnosti u stvari. Ali da ne ponavljam. Ali da nije, jel? Baš? Mogu ponavljam, ali otprilike čovjek je došao da muze kravu i tamo je izmuzao 10-15 litara mleka, ona rite nogu. Ono skine pertlu i veže nogu. On opet snuze 10 litara, ona mrtne drugu nogu, ona prospe kofu, on uzme drugu pertlu, vežu i desnu nogu. Taman ono, sad će da nam uze mleko, nam uze mleko, ona repom. Opet kofu, ono, sa 5-7 litara mleka prospe. On sad vi šta će, usto, skida kajš, vezuje kravu i rep. Dok vezuje kravu i rep, njemu spadaju pantaloni i ne ilazi komšija. I kaže, šta radiš to komšija? I ja gde si, kaže, evo, opštim sa kravom, još šta god druga ti kažem, nećeš verovati. Što nam kaže? Pa što ješ da kaže? Nećeš verovati šta god da ti kažem. Pa rekao, nećeš verovati šta god da ti kažem. Da. Da izvinješ opštim sa kravom. Da. Jer šta god druga ti kažem, nećeš verovati. Da, da. A to je tako, nekakve okolnosti budu takve, da to izgleda tako, a da nije tako. A te je bolelo to? Uvijek. Ne, fenomenalno, da. Što ja imam s tim? Pa ja nemam ništa s tim. Da li te neko voli, da li vidi, da li te neko vrzi, da li te neko voli, da li te neko, mislim, pa to je utisak trećeg lica, tamo nekoga. Ti znaš da postoji neko ko bi dao život za mene? Da li znaš da postoji neko ko bi ubio za mene? A ja ga ni ne poznam. Tako postoje ljudi koji te ne vole, ja ih ne poznam. I oni koji te obožavaju, ja ih također ne poznam. Da, da. To su neki ljudi tamo. Pa to su ljudi tu. Ja radim nešto, eto izaći taj spot, neko će se odušati, neko će kažem onako, neko će da stavi dislike. Da. I za kuće neće moći da spavam što je stavio dislike. Da. Pa to nije moj pravi, ja radim ono što volim i ja sam sreći, ja kad pustim to, ja ću da uživam. Uživam i radio sam za te neke ljude koji osjećaju neko, kao što se snimio ovaj spot, kao Star Wars. Pa to snimam zato ne da se ja dodvorim nekome, nego zato što ja to tako hoću, ljudi, kako to ljudima nije jasno da ja radim samo ono što hoću. I ono što voliš i ono što se tebi dopada. Tako je. Da, da, da. Tako je. Sada, zašto nekim ljudima čitamo, pišu tabloidi, o nekima ništa ne pročitamo, odnosno njih ne pominju? Šta se tu dešava? A bave se čime? Bave se tvojim poslom ili se bave nekim drugim javnim poslom? Pa ne znam, nisu interesantni. Ima tu... Ne dižu tiraži, no? Pa ima tu nekih
nekih glasina koje dođu do nas, znaš odakle to duva, znaš to duva, pogotovo negativna priča odakle duva. Znaš, dobar glas se na daleko čuje, ali loš još dalje. Tako da, otprilike, znam odakle vetar duva, ali neka duva, jer svako će na kraju snositi odgovornost za svoje postupke. Da, da. Kako opraštaš sebi neke stvari? Tu sam u sukobu. U sukobu jer nisam ja taj koji prašta. Ja mogu samo pokajnički da se obratim onome gore za nešto što nisam zadovoljan niti ponosan što sam uradio u životu. I sa kajanjem da se obratim da ako može to da se obriše. Kroz pričestel, tako. I kajanje. Da. A šta će na kraju biti, opet, što bi moja pesma isto tako rekla. Ovaj, po njegovoj milosti, da li ću njemu pripasti. To je samo do ljubavi Božije. Jer Bog u nas samo traži kajanje. Adam da se pokajao i evo, ostali bi u raju. Da. Ali su oni prebacivali krivicu jednu na drugu. Razumeš? Šta si tu uradio, Adame? Pa Eva mi je dala, ne bi ja. I tako ceo život. A ti šta si uradila, ti Eva, sam rekao, se ne ubere odavde. Pa ova zmija me lukava i jao, i kako me prevarila. I uvijek i drugi kriv. Ne kažeš kriv sam. Kriv sam, oprosti. Oprosti. Ne izvini, oprosti, kriv sam. Ja sam. Znači kad se napravi nešto, pa kao, ko je kriv on svi? Bezer kaže, ja sam. Da. U redu, vrati se nazad, vidjet ćemo, posto ćemo. Da. Prihvati, brate, odgovornost. A ovde ti je odgovornost za svoj život. Da. Odgovornost za svoju dušu. A ljudi, da sad to je koliko je to ozbiljna situacija. Da. Pokušaš ljudima da objasniš? To ne. Mislim, tako nekim prijateljima, kako da im pomogneš? Pa ako krene razgovor ka tom pravcu, ako razgovor uopšte krene ka tom pravcu. Da. Interesantno je, recimo, evo i sad je vreme posta veliko. Ljudi sebi daju za pravo, koje čak ni ne poznaješ, koji su ti poznanici, ili čak ni ne poznaješ. Pogotovo kad ono približa se kraj posta. Pa izgubiš telesno i masi malo i tako da. Gledajte, kada ovo si mi nešto propao. Ja kažem, mi se znamo, pa ti mene vidiš svaki dan, pa sam propao. Kažem, kako sam propao? Misli, popravo mi karijera ili sam propao? Kako sam propao? Pa ne smršao si. Pa dobro, sad radi imam 150 kila, mi kažeš, sam uspao. Da. Imaš neke... Pa kad si se ugojio, onda kažu ugojio si se, na šta ličiš, a kad smršaš malo, onda kažu propao si. Ja sam to primetio za frizuru, znaš. A što se tako žiš? Bolje ti je duže, bolje ti je kraće. A isto za kilažu, ja tako, to sam pričao jednom na televiziji, ja kažem, pa brate, posti. Kaže, aha, posti, ovako pokazuje. Pa kažem, dobro. Nije prošlo 4-5 dana, drugi ne ilaze, poznam. Brate, što su tako smršao? Ja namreo, kažem, drogiram se. On me ako gleda, kaže, ma daj, vrati. Jedan sam prijatelj, ljudi ne vreo ni u što. Znači, ti ukažeš, drogiram se, on kaže, ma daj, gde ti? Tako, ti sad mene pitaš, ti za mene ovde više pitaš. Ljudima, ovi kažu, snimaj više balade, balade ti leš. Ovi ti kaže, pevaj brže pesme, ljudi su na tebe navikli. Ritam oko, dete sreće, samo živo. Ti ako ne slušaš sebe, ti ćeš poludeti. Jer toliko ljudi imaju predloga za tvoj život, koje bi ti trebao da usvojiš. Da bi ljudi bili zadovoljni sa tobom. A opet ne možeš svima udovoljiti i opet oni ostaju nezadovoljni. A najnezadovoljniji bi bio ja. I radim ono što ne želim, udovoljavajući drugima i prošao mi život u patnji. Evo, sad sam ti zipao odgovor, otprilike kako bi to trebalo, ali ne može, nema šans. A ko su pravi prijatelji, Marko? Šta je pravi prijatelj? Ko je pravi prijatelj? Šta je pravi prijatelj? Pa ja ih imam na desetine. Može li se imati toliki broj prijatelja? Da,
na desetine. To su ljudi koji znaju ko sam ja. To su ljudi koji su odrasli, koji znaju moj karakter, koji znaju moju dušu, moju srž, moju bit, koji znaju moj gnev. Kakav sam ja to kada ne daj Bože ode na drugu stranu. Što ja uvijek kažem, ne dajmojte da upoznate onoga drugoga Marka. Pošto smo odrasli zajedno, smo krali čokolade, jer nismo imali za slatkiše. Da. A da se sve menja. Da, da. Ti moji drugi postoji uspešni i izuzetno finansijski. Ovi drugi, treći, peti. Se nisu okretali? Ovo je osto taksista, ovo je osto. Družiš se sa njima, to moji drugi. Nije bitno šta on radi, bitno je ko je on, šta je on, kakvo mu je srce i duša. Da. A ne sad, kao družiš se samo, se strade, umuješ s ovim, s onim, ideš na ručkove večere, kao, a ove si zaboravio, znaš. To kod mene nema. Ja voliš estradu, odnosno ljude na estradi? Pa ja ne znam, volim kako ko peva i tako dalje, nešto mnogo se nisam za ovih 30 godina družio, zato što ja nisam hteo, ne znam što nisam mogao. Zbog čega nisi hteo? Nije ti se dopalo to društvo? Pa nemam šta pričam. Nemam teme za razgovor. Morao bi da prilagodim sebe tome i da se nelagodno osjećam. Slušajući me pričajući. To je kao da sad da budu oko tebe sve ljudi koji idu u kladionicu. Šta će ti pričati o njima? Koji je tiket prošao, ovdje sam pao za jedan, gledao se ovo, vidi, ajde, ovdje idem, ovdje se branim. I sad ja sam... I onda ja odigljam tiket da bi mogo s njima nešto da priča, naprijed. Da, da. A ja ne idem u kladionicu, nisam odigljati taj tiket. Da. Znači ja bi morao da odigljam tiket da bi s tim ljudima koji mi nešto znače, a suštini mi znače, samo smo u dobrim odnosima, nikoga ne vređam, dobrovečan, dobar dan, doviđenja. I su te smatrali nadmenim? Zbog čega? Pa zbog toga što nećeš da se družiš sa njima. Pa ja to ne znam, morate pitati njih, kako ja to mogu znati? Pa mislim, da li si osetio nešto? Pa ja se uvijek družim sa tim ljudima na snimanju novogodišnjih programa i tako dalje, sam vedrog duh. Što nekom, ne znam, odakle to? Da, da. Nije bilo nešto da neko hoće se druži, pa ja kao neću se družiti s to. To ne postoji u mom životu. Da. Naravno da može. Samo što ja njima nisam interesant, jer nemam odigran tiket. Nisam u fazoni. Iz kontra ugla ti trebaš da gledaš na izmu. Da, da. A reci mi, kada je tvoj taj temperament u pitanju i kažeš ne daj Bože da upoznaju drugog Marka, kakav je taj drugi Marko? Pa suprotan od ovog mirno. Ne daj Bože da ga upoznamo, jel? Da. Ne daj Bože, ako dira moju porodicu, moje prijatelje, onda tu više smirenja nema. To je momentalno reagovanje. Da. Zaštitnički. Za sebe ću uvek, na sebe ću da primim uvek i uvredu možda i ovo i ono. Da propustim ono, ajde, u redu, ajde, opusti se, smiri se, evo malo. A drugog nekog ko mi dira, neko dragog, onda nema te međureakcije. Čemu učiš svoju decu? Hrišćanstvo. Pre svega? Pre svega odrastanje u Hristu. I kako oni to razumeju? Mali su? Razumeju. Razumeju. Sava manja, Doroteja razume. Hristos je apsolutna ljubav i bez ljubavi si ništa. Znači, ako nemaš ljubav prema bližnjima, prema neprijateljima, prema svim ljudima, prema svim bićima ovoga sveta, ništa si. I druga važna stvar, uzalud je da zadobiješ sva bogatstva ovoga sveta, ako si na tom putu izgubio dušu. Ništa ti to ne vredi. Da. To su dve neke elementarne životne stvari, a ovo sada teološki o drugim nekim stvarima je sad. Da. Ali ih učim, čitam Bibliju za decu, za laku noć, plus neke druge priče, dečije, ajde. I tako. Šta te pitaju? Svaš, sve. Šta im nije jasno? Sve me pitaju. Pita me ko je stvorio Boga. Aha, sve već zna i sve već. Ko je stvorio Boga? Jer kako ona može shvatiti da je neko bezvremeno? Doće vreme kada ću i to objasniti.
Da, da, da. Razne nedaće su se dešavali, pa te tako i bolest supruge i ostao si tu i, ovaj, i brineš na neki način i o njoj. Pa najlakše je napustiti brod koji tone. Znaš, to je ono što ja pričam, nije život limunada sa ledom. To je bi omiljena. Ti bi ono kao malo na suncu, pa ne može bati tako. Da, da. Pa mora da se stregnu zubi, da se izboriš za to parče neba, za trenutak da se da promešaš limunadicu. A ti da živiš nešto tu kao laganica, kao životarenje. Ono, imaju po 40 godina živio s mamom i tatom, mislim. Da. Ne, to nije život. Da. I svi su krivi, znaš. Nikad ti nisi kriv, ko Adam i Eva, nego krivi ovaj, krivi onaj, od Miloševića, pa svi su nadalje krivi. Da, da. Svi su bolji, mi smo stvarno najgori narod i te priče što slušali. Da, da. I ljudi se ne pomeraju s mesta. Da ti imaš pljugu. I onda, šta je tu merodavno? Šta je tu merodavno? Uzmi, brate, život u svoje ruke. Ve. Uradi nešto. Preplivaj Dunava, što se kaže. Da. Bar nešto uradi. Nešto, priđi ženi koja ti se sviđa, ja ću, volim te. Pa nek ti lupi šamarija. Ili će ono da te zagleda pa kaže, pa i ja tebe volim. Opa, eto ti, to će biti sad majka tvoje dece. Da, da. Ovako si čuto, nisi imao hrabrost ni za što. Da, da. Naziv ove emisije je Glas života. Kada ti je glas života bio najpotrebniji? Ali ne znam, morala bi da mi definišeš glas života. Pa glas života kao teška situacija u kojoj si tražio glas neki, u kojoj si tražio spasenje, u kojoj si tražio, molio Boga da, da bude bolje ili da se prevaziđe nešto. Pa evo, ja ću ti reći jednu moju životnu situaciju da je Bog pokazao svoje prisustvo. Ja više osluškujem život, glas nećeš čuti. Sem ako budeš na ne znam kom duhovnom nivou, pa u levom uhu da čuješ svog anđela čuvara. Ako već pričamo o glasu. To je, slažem, sa desne strane. Sa desne strane ćeš čuti, ja ću čuti svoga anđela, unutrašnji glas ili ti glas anđela. Ali ja ne treba znam priči. Polupalo mi je staklo na automobilu, utorak, sreda. Ja petak trebam da idem tim autom preko granice, trebam ja auto da idem da radim. Oglase uzimam, čitam, zokrećem telefon od ranog jutra, ma nema, nema da nabavim, nema šanse. Odlučim da idem na otpad, na Ibarskoj magistrali gore i prođem izlaz, ulaz za otpad i prođem u kolima i uđem unazad. Ja koji sam ono prešao, ne znam, na stotine hiljada kilometara, idem polako u rikvercu, časko ubacio sam i u ler i udaram, prislanjam se, bukvalno na to Golfa dvojku, ovako sam se prislonio na zadnje. Izlazi čovjek s otpada i psuje Boga, psuje sve, psuje vamo tamo. Ja mu kažem, bato, ajde, nemoj Boga psuješ, vidi, meni psuj majku, sve mi psuj. Samo roka, ali nemoj Boga da psuješ, s njim ne smeš da se zakačiš, sa mnom još i možeš da se zakačiš. Pa tek sam ofarbao auto, pa ovo, pa ono. Kajem, dobro, čovječe, smiri se. Kajem, ili imaš zadnje staklo, ovo, levo, bočno? Ma nemam ja vamo tamo, šta da radim, rekao, evo i vodit ću te kod mog majstora, ićem ovde, uzmem Max Mayer boju, da ti uradi moj majstor i to je to, brate, prestane kukaš, prestane psuješ. Dok se sve to dešava, dolazi vlasnik otpada i kojeg ja poznam, kaže, gde si, Mare? Ma kažem, evo, brate, došao sam, tražim tu ovo staklo. Jel imaš telefon od Marka i Miloša? Ma nemam, ja ovaj dok psuje, ja upisam telefon Marka i Miloša i okrećem, ovaj, ja kažem, dobar dan, jel imate bočno stav, ma kaže, imam. Kao da sam nazvao kafanu i pitan, ima šopska salata. A ja dva dana se polom i da nađem to staklo. Ma kaže, imam. Kažem, dajte mi adresu, da pustite mi adresu, dođem ono kod vas. I sad taj što psuje, kaže, šta ćemo? Kaže, 2500 dinara. Ja kažem, daću ti 2500 dinara pod jednim uslovom. Da se zakuneš da više neće psovati Boga. Ja izdam 2500 dinara, ako mu dajem, on drži 2500 i vuče, ja ne puštam. On vuče, ja ne puštam, kaže, zakuni se. Obećavaj. Obećavam. Ja mu puštam 2500.
obiću se da Boga više psovati neću. Ja sad dolazim kod Marka i Miloša. Ja kažem, morao sam naplatim 2.500 dinara da dobijem vaš broj telefona. Kaže, kako? Pa tako što ja, da sam došao i pitao, jel imate staklo? Nemamo staklo, ja sam otišao. Bog uređuje da ja udaram u minutu. Faktički ništa, zakačio. Ja se zadržavam, jer u tom trenutku gazda nije tu. Dok se ja s ovim raspravljam, gazda dolazi. To se zove Božja promisao. Ja vam dajem pare da obeća da ne psuje Boga više, ja dobijam telefon da završim posao. I još ovoga naučiš. I ovi tamo, pa ko će ti namestiti ovo staklo? Kombrto, nemam pojma ko će mi namestiti. Sad ću ja čuti to i namestiti mi staklo. Koliko sam dužan za namestiti stakla, ništa. I tako završiš. I ja sam tada osluškivao, bilo mi je sumnjivo, rekao, jel moguće sam ja ovog zakačio? I sad, osluškujem, šta počinje, koja igra počinje da se igra? I sve se ovo odigra. Da, da. Za korist ovoga, za korist troje ljudi, za korist ovoga da više ne psuje Boga, da ga Bog ne kazni, za moju korist da dođem do stakla, za treću korist da ljudi prodaju to staklo. Da. Misliš da je ovaj održao ono što je obećao? Nemam ja s tim ništa. Ti si svoje učinio. Biće mu kazna veća, ako je obećao prekršio. A misliš da je taj termin kazna nekako preteran i da se onda bojimo više nego što bi trebalo? Ne kažnjava Bog. Bog ne kažnjava, kažnjava rogati. A rogati kažnjava jer je u vlasti, ta duša je u vlasti jer si uslužio njemu. Bogu je sigurno žao, ali ne može da te spase bato kad ti teraš ovako ceo život. Kako ćeš? Ti hoćeš ceo život da izvinuš, praviš sranja, a kad rikneš kao milost Božja deje, spasi me. Pa koja je to matematika? Da. Je to politika neba? Ja sam veliki Bog, sad ću ti oprostiti, evo sve što si zasvaj, dođi ti na nebo i ti da psuješ i da tamo na nebu gde su svi sveti, ti da ti iz usta izleti, ne daj Bože to. Da, da. Pa je li to realno? Znači ti nisi za tu sredinu zemlječe, ti si za onu drugu sredinu. Da. I onda ti je kriv, ko ti je kriv? Jer naš narod lepo govori, sve što radiš, sebi radiš. Ako psuješ, ti ćeš odgovarati za ružne reči. Ja ako kradem, ja ću odgovarati za krađu, ako me ceo život nikad uhvatio, niko nije. Sve što je tajno, bit će javno. Sve što je skriveno, bit će otkriveno. Pa vi izvolite, ljudi, radite što ćete. Imate izbor. Naravno. Da. Da li ja sad radim ovo, ono, ne radim, ono, naš, u skapicu, ko šta je. Pa vidjet ćete na kraju što se opterećete. Da. Evo, vidjet ćete. Pa guraj onda lahko, ja sam ti rekao bio sam pravo ili će biti drugačije. Da razumeš? Da. A ti se desi da ovo... Ali vidi, ovo moram da kažem, pa ako pričam već teološki. Teološki. Postoje svetitelji koji su bili na izuzetno lošem putu. Bili su ubice. Bludnice. I završili su carstvo nebesko. Znači, ja vam pričam istinu. Da. I okay. Da li za te svetitelje danas nju treba kažem, a da neću se molim ovoj kurvi. Zato što tu ide pokajanje, ispovest, ljudi se promenjuju i postaju sveti. Pa može i jedan mali čovjek, kao što sam ja, da se promeni. Da. I opet stoji upitnik da li sam ikad ovo radio ili nisam radio. Radio sam neke druge stvari možda. Gore. E to je ono, da li ću sebi oprostiti? Pa ne možeš ti sebi oprostiti. Do zadnjeg trenutka svetitelji, znači ja verujem i svetitelji, dođu mu anđel da mu kaže da će, ne znam, sutra da umre. Da se pozdravi sa bratijom manastira i da, to je to. On plače, rida. Kaže, molim te, dajte mi još 3 dana vremena da imam vremena da se pokajam. Znači, takvi ljudi koji u keliji tamo 50 godina i dođe mu anđeo da mu kaže, Gospod ga je poslao da mu uzme dušu, sutra dan
on rida i plače, kaže, dajte mi još 3 dana, molim vas, dajte mi još vremena da se pokajem, nisam spreman. Da. Da li je sad ima, da li ljudi znaju o čemu ja pričam? Neko razume, da, što je doživio kliničku smrt, što je doživio kliničku smrt i vratio se u život. Samo čuto, zazidao je keliju svoju, samo je rekao, braćo, spašavajte se. Zazido si i još 20 godina zazidan živeo tu, ostaje samo rupu da mu guraju hleb i vodu. Jer je vidio šta je posla. A ja ću ovde da se bavim nekim ljudima, da li jesu, nisu, ko je s kim spavao, da li je spavao, ko je ukrao pare, ko je ukrao kilometre puta, ko, daj, manite me sa ljudima. Ne znam sa sobom šta ću i gde ću da završim, a ne da se ja bakćam koje kakvim ništarijama i nepotrebnim sadržajima. Šta zamiraš sebi? Jesi samo kritičan? Uvek. Što mislim da uvek može bolje. Da uvek može bolje. I kad otpevaš pesmu može bolje. Pa mnogo slušam to. Evo sad sam slušao neku pesmu i pesma nova koja tek treba da se... Tad sam otpevao na jedan način, sad bi otpevao malo drugačije. Ako treba otpevat ću ponovo, pa ću da izaberem koju ću. Metrički. Da. Metrički nešto, znaš. Ti možeš tu da se pojaviš, malo nešto da zakasni ili da bude sve na keca. Ništa to nije neispravno. Jednom jednostavno može ovako, može onako. Da. Znaš. Tehnički je ispravno. Ali to je taj, to nadahnuće. Kao što umetnici imaju, ne znam, plavu fazu, pa slika sve u plavoj boji. Pa se kada vidi plavo, znači ne oblači ništa, plane ide ni u plavo more. Kažu da tada Picasso nije imao novca sem da kupi plavu boju. I tako nastao plavi period. Pa kao što taj auto DeLorean koji ja volim, iz povratka u budućnost, on je takve metalne boje, vlasnik nije imao novca da boji automobile, nije imao pare za farbu. Da. I onda su svi onaj hrom metal. Da, da. Šta ćeš? Ali ostalo je fazonski tako dobro. Da. Pa i ljudi što kafom slikaju, znaš, ono, uzme ono kafom, pa iskoristi kafu, soci. Lepo može i sa time da se slika. Da. Ugljen, šta je ugljen, nego ugarak iz, znaš, grana koji si malo, pa da, eto, može sa svim, da, ako hoćeš da, kako su u praistoriji slikali, radili, kojim bojama, pa po pećinama imamo njihovu impresiju. Da. Ali ovako kad staneš i sedneš sam sa sobom pa kažeš sebi ovde sam pogrešio ili nedovoljno sam vredan. Ma ja sam dovoljno vredan, nego ja sam toliko radio. Da si se umorio. Ne, toliko sam radio da sam kasnije shvatio da se tu radi paralelno. Paralelno radiš u kafani to što radiš i imaš karijeru, ali trebaš paralelno i da radiš na karijeri. U smislu koncerata. Zato što generacije koje su odrasle uz mene više ne izlaze. A ja da sam pravio koncerte jednom godišnje, bilo gde, te generacije koje dolaze, ti si im pristupačniji i ne padaš, kako bi rekao, u neki zaborav ili bio bi im bliži. Ja to nisam radio. Sve bakće još koncertima, ja sam 18 godina radio 4 dana nedeljno, posle 3 dana nedeljno. Sad ja kao treba da ostavim ove dane da bi mi se publika uželjala da bi ja pravio, ma pustite me, ja radim svoj posao koji volim i nisam to kalkulisao. Razumeš, sad ne radim ove dane, Beograd ostavljamo, radimo, ne znam, Švajcarska, ovamo, turneje, ovo ono, i onda sad Beograd kao koncert i sad kao evo, wow. I mislim da je to sebično. Zato to nisam radio. I vjerojatno bi isto radio, ali ispalo je kao pogrešno. Da. A sad, dalje pogrešno ili nije? Sad opet iz ove perspektive, eto, ja sam ti iznao jednu stvar koju bi verovatno promenio ili bi neki trud išao ka toj paralelnoj građenji karijer. Jer ti si ovde popularan, kafana je puna, klubovi su puni, sve je puno, radni dani, vikendi, gostovanja moja, sve to radi decenijama kako treba. Ali ti su se poudavali, sad poženili i
jer sam i ja imam 50 godina, a sada izlazi publika od tih 19, 20, 17, i onda ovi ljudi koji prave koncerte, Pejović, Lukas i tako dalje, oni su približniji njima nego sada ja možda, sigurno. Ali dobro, jer nisam radio te stvari. Ali sada ćeš ponovo da neke stare pesme da, stare pesme radim, spotove. To je isto da budu pesme ispoštovane jer su ostale 30 godina, a nisu ekranizovane. A zašto nisu ekranizovane? Pa zašto sam puno radio. Nije bilo vremena. Da. Znaš. Da. Nisam imao smisla, kao evo imam sad da kažem da imam spot. A ovako, evo sad će biti spotovi i to je to. 30 godina karijere. 93. I kad se okreneš unazad, šta kažeš, kakva je tvoja karijera? Ma nemam, bezvezno opterećen karijeru. Ja nisam karijerista. Ja sam samo zadovoljan. Ti si pevao, a godine su išle. Naravno, i hitovi se nizali. Znaš, nisam ja karijerista. Karijeristi razmišljaju drugačije. Oni kalkulišu matematički i ovako onako. Osmišljeno idu ka tome. Ja nisam taj tip. Da. Ja nisam želeo to. Opet me Hristos drži tu. Karijera, daš, ego, hranjenje. Ego, ego. Daš ono kao, show me the money, kao. Da, da. Da. Ne, ne. E si umeo da prepoznaješ pesmu koja će biti hit ili se to ne zna do poslednjeg momenta? Ne, samo da me radi. Nikad nisam kupio pesmu na koju se ili ne naježim ili mi u stomaku se ne desi nešto. Ili da mi se oči napune suze. Ako ne doživim emociju. Koju onda uzmem pa je prenesem na drugi. Da, da, da. Je li ima toga da, da prosto producenti malo i kompozitori te ubeđuju da je to dobra da, pesma, naravno, a da tebe nije ganula nigde? Naravno, ima anegdota, Rama Demir, pozdravljam ga, kompozitor, došao sam kod njega i sad mi svira jednu pesmu, kaže, maj dalje. A čekaj, nisam čuo drugu strofu, ma dalje. O, druga pesma, ništa, treća, peta, šesta, ba 10 pesama. Daj da ti ponovo opet onu prvu, ne mogu, kažem joj. Jer on mene doživljava drugačije u toj pesmi. Ako me razumeš, to je ono, jer ljudi imaju percepciju. Da si obražen, da si nadmen, da si... Ne znam što, znaš, on te tako doživi ili te doživi kao drugačije. I krene da svira pesmu. Levo od mene tuga je, i ovako. Desno od mene ponor je, ja već, šta će biti tu? A ispred mene stojiš ti, ništa bolje, veruj mi, od ovo dvoje nisi ti. O, ovo mi se ne sviđa. Čutim ja, čekam refren. Kreće, za sto, rekao, zove za sto prijatelji, 100% da popiju piće, znaš. Da, kad 80 stepeni, ja kajem, brate, ovo je sve. Kajem, ova, a on ovako, ovo ćeš da kupiš, ovo. Ma ti zajeba. Ovo. Daj drugu strofu. I on čak u čudu, znaš. E, to je to. I najviše sam mrzeo. To što kad krenu te lopate ega da te tovare, znaš, ko onu parnu lokomotivu, znaš, ovo samo možeš ti da otpevaš. Aha, komplimenti. Ovo sam pisao samo za tebe, znaš, i ti sad kao. I ti automatski, ono šta god da napisao, ti treba kažeš, brate, ovo je ekstra. Čovjek pisao samo za mene, znaš. A kod mene to ne pone. Da. Ću čujem. Ne valja, ne sviđa mi se. Ali, može samo Mohamed, ali ne vali. Nema ništa. Ako ja ne osetim, ne vredi. Ja misliš da prave zvezde, velike zvezde zapravo tešu taj ego i da ne dozvoljavaju da ih ego pojede? Pa ja kad sam počinio karijeru, ja sam rekao, ja mogu samo biti popularan pevač zvezda, neću biti nikada. Zašto je zvezda stanje uma? To je stanje uma. Ja ne idem u Maxi, ja sam ja Marko Bulat. Nego imaš nekoga koji... Mora da ide neko, ba to, pa kako ću ja budem zvezda, vučem kesa, gledam neko budemo. Da. Da ja šetam kjera, ne, brate. Ja sam zvezda. Da viče na muzičare. E, pojačaj mi mikrofon, tako. Da, da. Pa onda ljudi vide ko ovo ide. Pa ide obezbeđenje oko mene, znam. I onda ti praviš tu dramu, famu. Wow, ne dodirni si. Ne možda mi priđeš, eto. Kao samo 5 minuta za fotografisanje i autograme, kao, važi.
Sklonite gužve. Dosta, dosta sklanja. Ti sklanjaš ljude koji su došli zbog tebe, platili kartu zbog tebe. I da se ja tako ponašam prema ljudima koji su došli zbog mene. Ne. Da. Na bini stoji obezbeđenje, kada molite, brate, skloni se levo mene. I ti se skloni desno mene. Ali tako radimo, ne, kad ja radim, tako nećete, radite, sklonite se sa bini. Da se ne vidite. Naravno, brate. Da. Ako će dođe od problema, vidjet ćete vi da je problem, a prvi ću da krenem ja da rešim problem. Da. A onda vi uskočite. Da. Priđu ljudi, slika se na bini sa mnom. Pusti, pomeri se, slika se čovjek. Lakše je da se slikam celo večer, nego kad je ta pauza ili nešto, da se slikam pola sata. Nego dok pevam, zagrlim nekoga, sliku se, idemo dalje. Šta je problem? Da. Pa taj čovjek, ta devojka se istuširala, uvila kosu, čula zdukalicu, sredila, haljena i kaže, može slika, ja kaj, pomeri se. Da. Jer ja gledam to dubinski, ja gledam to kontra. Iz drugog ugla. A ne sad ja sam došao, evo, stigao sam. Da, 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 da. Sad svi treba padnu nesest, kao, wow. Evo ga Marko. Pa znaš. Da. Nije to to. Pevao si u svakojakim situacijama i bio na splavu Luka s dugo godina. Jesi se bojao nekada situacije u kojima si bio? Nisam bojažljive prirode. Ali bude čoveku neprijatno. To je već do karaktera. Karakterno. Sigurno postoje strahova, ali nemam veliku količinu straha. Koja može da te onda odvede u situaciju neprijatno. I ovo, kad nemaš straha, tu ti su dovede u neprijatno, ali te dovede sa stavom u neprijatnu situaciju. Da, da. Sa stavom, jer druga strana lomi tvoj, lomi te, a ti ne daš da te slomi. Da. Verbalno ili, znaš, da uradiš ovo ili ono. Mislim, ako hoće da dođe u situaciju, doći će. Bilo 90. 2000. 2020. Ko suđeno, suđeno je. Ma da. Da. Samo što je tad bilo, eto. Takvo vreme, jel tako, ratišta, više naoružanja, više ekspanzija kriminala. Takvo je vreme bilo, pa su i gosti bili malo nervozni. A ti među njima pevaš. I to te ne remeti. Pa, remetilo me kad sam imao bežični mikrofon koji sam uzeo od Željka Šašića, ali sam ga brzo prodao. Jer sam vidio gde vodi, to vodi u zlo. Dok priđeš stolu jednom, koje ljude poznajem, priđe tamo neko sa sedmog stola i dođi šapniti novi i kaže, šta pevaš ovim P? Dođi kod nas. Kao, važno je teo samo da otpevam da je par pesma dolazim. Kako je ovi otišao, ovi za stolom kažu, šta će ovo? Pa ja kažem, ništa, brate, ono, kad završim ovde da je njima, pevat ćeš im, nika peva i ovde samo kod nas. Onda opet dolazi ovi kao, pa, ajde, dosta si peva ovim P, kao ovaj kod nas. Onda, ja ovima da kažem šta je ovaj rekao, to su mrtvi odmah. I ja da balansiram među ludacima, dosta da balansiram i ovako. Idemo, brate, kabel, dva metra. Na jedno mesto. I ja tako da, kabel, brate, dođi na ruči, samo za Jerkovi, za Voždovac, za Peru, Đuru, Miku, to je to, evo me tu, da ja više, to je težina. Da, da. I ni malo lako. Težina i čekanje eskalacije ovog ludila. I onda kad eskaliraju? Jer ovi namerno neće da puste, da bi ove nervirali, da ovi sa gore, da ovi dođu sad i da se zakače faktički preko mene. A ja balansiram da ne dođu do ludila. Kako balansiraš? Pa lepo, tako što kao, pusti se, vrate, znam ih. Ajde, vi ste dobri, šta ćete pijeti, ajde ovako, ajde onako. To je težak zadatak. Ja, a ne znaš kakav će ishod biti. Ti imaš trud. Da, nemaš izbora. Koji ne zavisi od tebe. Da, da, da. Bilo je kad nisam mogao spreći. Da bude tučan. Da. Znaš, priđe ti i kaže, ej, brate, ovi mi je rekao to i to, dobro, brate, upusti se, vamo tamo, kao eto ih i počne tuče. Nije moglo da iskim, da. Nije moglo. Moj razgovor sa jednim i sa drugima nije urodio plodom. Da. Da se vratimo na početak i da donesemo zaključak ove emisije. Šta da poručimo ljudima koji nas prate kada je u pitanju taj glas života?
Pa treba biti samo na Hristovom putu i osluškivati život. Neki put treba ostati kući, neki put moraš da izađeš iz kuće. Neki put hode, neki put trči. Neki put vrišti sve glasa, neki put tihuje. Samo tihuje kako ti dođe. Neki put gladuj, neki put se najedi. Nekad plači, nekad se smeji. Osluškuj svoje biće i život i... Biće dobro. I sve će proći. Sve će proći, da. Hvala ti puno na izdvojeno vreme. Bogu hvala sam. Bogu hvala na ovom razgovoru. Hvala vama, poštovani pratioci. Ostanite uz kanal Glas javnosti i osluškujte sebe, kao što je rekao Marko Bulat u ovom intervju. Prijatno.